говорим и да не удостаем. И най-лакше вратите си, майки и отцу. То би за мене значило мой пораз, recimo. Odlučila sam da se borim i da... I došla sam u najteže vreme. Vreme kad je već tad bilo počela inflacija. Rodila sam dete. I stanovali smo privatno. Tad nismo imali krov nad glavom. За непълних две години ми смо рекордно променили 7 станова. Яко, яко било тежко. Касније. То је дуга прича, стварно. Добро, а дали си имала осјећај да ти мало непријатно зато што си дошла овде у Србију, мало незгодно због посла, због свега? Да. Da, bilo i takvih trenutaka je bilo mnogo. Jako često imala sam i razočarenje. Sad vraćam film i mnogo mi teško, sad lepo živim. I kad se setim taj film, kad premotavam, onda jako teško, jako teško. Ali čega se najradije sećaš? Ajde da prizvamo na nešto lepše. U celoj toj priči. U celoj toj priči najradije se sećam rođenje mog prvog sina. I moja ta prva majčinska ljubav, posle najrađe sećam rađenja drugog sina, Kristina, a da, treba da kažem Milana Kovačevića. I najrađe sećam rađenja Kristina Kovačevića, mojeg drugog sina. A kad bi sad mogla da menjaš nešto, da li bi se ponovo odlučila da se udaš za Srbina, za našeg čoveka, ili bi rekla daleko vam lepa kuća? Zbog dece uvek odgovor da, da, da. Ali kad bi drugi put trebalo da se odlučim, mislim ne bi odlučila. Ne bi se odlučila, ne. A kakvi su Srbi, recimo, pretpostavljam, mislim, da su kao muževi? Jel sam glupo rekla? Nisi, to si odlično rekla. A Srbi kao muževi. Imaš priča sa svojim prijateljicama. Da. Ogovarate nas, hvala Bogu, uspešno. Ne mogu da upoređujem sad Srbi, Ruse, Jermene. Svako ima svoje mane i svoje vrline. I imam najlepše mišljenje o srpskim muževima. Imam... mislim da su relativno dobre domaćine. I da su dobri muževi, generalno samo gledano, da su dobri muževi. Moj muž je jako dobar čovek. On se bori, radi, trudi se oko porodice. I ja nemam zamjerke u tome. Samo što jako teško nas razumeju. To bi mogu da zamerim. Ne razumeju tu nostalgiju. Ne razumiju taj bol koji nosimo u sebi i ne razumiju taj teret koji nosimo i ili mene se to čini. Nijednom muškarcu ne smije žena da se
da se požali. To može da dođe do svađe. A da li po tebi teško biti stranac u Srbiji? Sve zavisi pod kakvim okolnostima, pod kakvim, da? Tako se kaže. Pod kakvim okolnostima se nalaziš, gde živiš. Jako teško i iz velikog grada doći u jednu varošicu, bilo gde ja mislim da je, da li u Srbiji, da li u Francuskoj, da li u Italiji, jako teško se prilagoditi, jako se teško možeš prilagoditi. Tako. I tvoj neki savet, tvoj nekim poznanicama, prijateljicama, da li da dolaze i da se odluče na takav mešoviti brak? Ja ne bi nikome ništa ne bi savjetovala. Ne bi smela da savjetujem. I mojoj čerci ne bi savjetovala, recimo. Recimo, ne bi. I tako. Ne bi željela da moja, recimo, deca krenu mojim stopima. Znači da ne bih htjela da imaš snaju za Jermenku ili neku strankinju? Ja bi rado prihvatila i Jermenku i Ruskinju. Ali bi ja sam drugačija, ja sam i... ja sam kosmopolita u suštini. Dobro, to si dokazala. Da, ja sam to i dokazala, ali kažem da moj put je najteži. Od svih puteva, moj put, mene se čini da je najteži. Da sam ja izabrala najteži put i to najjači izazov u mom životu. Da. Kad te pustim tako umazano, da vidiš. Nema veze. Skijaš? Skijaš, voli skijanje mnogo. Mnogo sam lijepo proveli, lijepo skijali. Pričam u komšiluku, ovako, sve mi je. Ali sad sam baš dosta, Kako izgleda družiti se sa Jermenkama? Vrlo interesantno. Šta je to što je najupečatljivije u susretima sa njima? Uvek su pozitivne, strašno. Pogotovo Gohar, gospođa Sekulić, koja je potpuno nevjerovatna što se tiče pozitivne energije i svega. S obzirom na to, znači da nisu odavde, da se... Eventualno neke nisu snašle ili jesu snašle u životu i sa brakovima, znači, generalno sa životom, sa poslom, ali nevjerojatno je to pozitivna energija koja ih uvijek okružuje. Makar što se mene tiče, li sam ja naletala, znači, na takve. A kako je prožimanje kulture Jermenije i Srbije? Ima li tu sličnosti? Ima nevjerojatne sličnosti. Koliko sam ja primetila, koliko sam upućena, jedino sam upućena što se tiče muzike malo, zato što sam učestvovala u tim nekim njihovim muzičkim programima, tačnije recitovala sam, ali imala sam prilike da ih slušam. Te njihova izvorna muzika dosta podsjeća na neki naš, znači
isto izvorni zvuk. I nevrovatno mi se dopada. Jako dobro. A kad pogledamo neku njihovu istoriju, opet imamo neke sličnosti i tu. Jeste, oni imaju goru Ararat, mi imamo Kosovo. Šalim se. Što se tiče istorije, mislim, slabo sam upućena, upućena sam više u biblijske priče nego u istoriju Jermenije, zaista, znači ne mogu toliko toga da pričam o tome. Ja više poznajem ljude nego što poznajem, znači, jermensku istoriju. Mislim, što se toga tiče. A kako doživljavate njihovu muziku? Pa ovo što sam sada čula je nevjerovatno produhovljeno. Mislim, mom temperamentu odgovara. Meni se dopada. Nekako zvuči kao priča sa korenom. Znači, da, priča sa korenom. A da li biste imali hrabrosti da odete par hiljada kilometara od Beograda i da krenete u neki novi svet, poput njih? To je dobro pitanje. To je stvarno dobro pitanje. Ja sam u stvari mnogo razmišljala o tome, čak sam i sanjala o tome, da se pokupim samo i da odem, ali sve nekako ostaje ovdje. Znači, potrebno je mnogo hrabrosti, ja se ovim ženama stvarno divim. Naslušala sam se raznih priča njihovih i videla sam kako žive i zaista svaka im čast. Videla sam šta rade i na koji način pokušavaju, znači, svoju kulturu ovdje, znači, nama da predstave. I što se tiče muzike i poezije i svega. I imamo mnogo sličnosti, ali opet je potrebno mnogo hrabrosti, znači, njima da pokušaju ovdje da se izraze. Tačnije da dođu do izražaja. Zato što čovjek kada dođe u nepoznato, ne može odmah da digne glas. Ne može odmah, znači, da pokuša da, znači, da svoje korene i da svoju priču, znači, priču svoje zemlje kaže glasno negdje gdje se našu. Ja mislim da je to problem u stvari. Znači, Gohar je pokušala već godinama da provuče tu i muziku i priču o ženama i da pomaže, znači, da se snađu prvo sa poslom, da se situiraju porodično. Ne znam što da pričam. Ne mogu, to ću morati znači. Dobro. Mislim, ne znam. Nemojte me o kulturi, zato što mi je to malo... Dobro, ću ovo ovaj životni deo. Životni deo mi je više ovako interesantno, tu sam više upućena što se mi tiče. Što se kulture tiče, slabo. Baš slabo. Da li su one prihvaćene ovdje, kao strankinje? Zavisi. Imala sam prilike da vidim slučaje koji uopšte nisu prihvaćeni, koji žive jako teško. Znači, žene koje su fakultetski obrazovane rade kao čistačice. Znači, žene iz inostranstva, jermenke, što je strašno. Znači, žena koja je intelektualac, koja je obrazovana, koja je negde tamo verovatno mogla da bude, znači, vrlo uspešna, je došla ovde da radi kao čistačica. Znači, to je sada ono, dark side of the moon. A postoji, znači vedrije priče i vedrije strane svega. Znači, ljudi koji su došli, eventualno, znači, zavisi tome kako se ko probija. Koliko ko ima snage i energije i na koga naleti, znači, gde se nađe. Znači, oni su svi jednostavno samo pali, znači, došle su ovde. Neko je imao vezu, neko je imao nekog, neko nije imao nikog. Neko je onoga koji je imao izgubio. Znači, neki su došli ovdje, venčale se i razvele se. I šta sad one imaju od toga? Znači, ostale su potpuno, znači, same. Konkretno, znam ženu, znači, koja je došla ovdje da se uda, rodila decu i razvela se. I ima samo tu decu. I nema nikog više. I na sve moguće načine pokušava da preživi. I da se izbori. I gde one u stvari pripadaju? One više pripadaju sebi nego teritoriju. Teritorijalno ne pripadaju nigde. To su u stvari žene borci. Ako me ne pitate. Ljubim ruke naše lepe dame. Ja se trudim da ovo nešto prostore dovedem taj stari džentlmenski poljubac u ruku. Sad se svi ljube tri puta, ali to nije više to. Ali dobro, danas nećemo pričati o poljubcima, danas ćemo pričati o melodijama, muzici.
o muzici jedne daleke prijateljske zemlje koja možda ima najstarije melodije.